Psiholozi smatraju da je zona komfora koju roditelji kreiraju deci na neki način zadovoljenje njihovog motiva moći. Smatram da ne postoji, evo i pregledom literature, neko adekvatno psihološko objašnjenje zašto roditelji, osim dakle osiguravanjem te zone komfora deci i omogućavanjem da se prosto slobodnije kreću, odnosno da bitišu u jednom sigurnom okruženju i moguće negde zadovoljenje tog motiva moći, u smislu da ja sam moćan, želim da i moje dete bude moćno i ta autoprodukcija se nastavlja i dalje. Ovakva deca uglavnom budu zarobljena u ljušturi nepriznavanja okoline i toga se ne mogu osloboditi. To neke manje sredine ili su to veći gradovi, uvek se zna način na koji neko dođe do određene pozicije i nezgoda po tu decu jeste što ih odlikuje nešto značajno kao što je određena pozicija, dakle u društvu koju su dobili zaslugom svojih roditelja, ali oni zauvek unutar sebe znaju da i stvarno im je potrebno samo potvrđivanje toga da su oni dorasli toj poziciji i da treba da ostanu na toj poziciji, dakle trajno, i stalno su u sukobu, dakle, sa samim sobom. Pitanje mladih, uspeh ili kačenje na nečije jasli? Hoćemo li da budemo u životu uspešni ili sanjamo da se okačimo na neke jasle i da tamo imamo jednu dobru platu? Za različite generacije, različito shvatanje života. Životarenje koje se svodi zapravo na umišljenost da imaš život ako možeš da odeš u kafić i za 1 euro platiš kafu. I da tamo sediš 2 ili 3 sata i misliš da imaš život. Kad su odrasle osobe ili da kažem stariji porodični ljudi, onda oni kažu da ima da se pojede, popije i da se živi u toplom. Ako deci omogućimo sve pogodnosti koje nudi zona komfora, nikada nećemo znati koliko naša deca mogu, koji su njihovi potencijali i bit će zarobljeni u tom među odnosu optuživanja, kažu stručnjaci.